vidim ja da je povrće. Ja sam probali ovo napuniti s šećerom i s medom. Kako ne, pa to djelam. I ove tri. A zato ste zdravi. I ovaj jedan. Pa kako smo to sve... I ovo jedno. Ko bude to nosio? Ko je to? To je te. 64 krune. Dajte i ovaj trešnji. Kupet je zdravi, nema. 64. To je taj... Da, nije to, taj črni, taj črni. To je kod moje Đurci, jednu dolcu, ne su je to biti. Da. To je 200. Budu li to tu ostavili? To je vama za kavu. Hvala lijepa. To će moji uzeti, pa će ostaviti to auto. To je koji dan je sajma. Četak. Time da danas malo manje ljudi, jer je prštenje na Petrovskom. Aha, i, pa gore, kod... I Začvetju, pa se malo, ali inače... Kod Presečkog, pa gore. I kod Presečkog, tako da. Presečkog ste dobro zapamtili. Pak ne, pa ki. Slobano dam srčeko. Dobar dan. Može, sestri, može. A, niko ne vidi, može. A i za gospođu. Gospođa je doma, ona već... Pa nesti, već se da se ja vamo već da... Ne, pa već se da se ja poslu. Može, da. Evo ga. I svaki četvrtak je to tako. Je, svaki četvrtak ono je to tako. I tam tek ceste je još jedan dio. Pa si koje lepe, bleke ima, ne? Ima, kad ne bi, gledajte, imate ove prave, ima i starinski. Bog daj! I kuhaču, šef. Ali onu starinsku bi trebalo uzeti, da ono pravu šibnu. Gradonačelnik je dobar dan. Sve dobro. Koja vam je najveća kuhača? Najveća, gospodina, je bila ova ovdje. Gdje je Anđelko, je Anđelko tu? Nema ga, on je došao bolje. Preše po kobasi. To ponese Anđelko. Može, ovo vam za Anđelko želi, dogovoreno. A šefici ću kupiti. Čekaj. Šefce. Ovo je tebi, da pometeš sve kaj ne valja. Jemu letela ili kaj? Ne, ne, kaj sve ne valja, da sve pometeš. A njemu kuhaču. Kuhaču, dogovoreno. Nijete mi reći koliko se kuhaču. Koliko? Varija. Evo deca tu. Vaše, koga nikoga nema, vi ste odlični, vi ste meni kog sve mira, fantastični ste. Ovo je što zaberite jednu. Ajmo. Ko nije izabrao još? Evo, evo, tu još naša tajna. Ajmo. Evo ga, hvala lijepo. Ko smo će iza, neka dojde. Ajmo. Ajmo, birajte. Cure, ja častim danas. Fino. Birajte, koju hoćete boju. Koju boju hoćete. Hvala. Ja častim. Zaberite.